Evo, poštovani gledalci, kao što smo i obećali jutros kada smo davali generalnu najavu, pričat ćemo malo danas o sportu. Da li je baš priča o sportu, vidjet ćete i sami. U svakom slučaju, kada se sport pomene, nastupi neka euforija, malo skoči adrenalin, malo želimo da očekuje se nekakvo uzbuđenje. Međutim, sada ovo uzbuđenje koje je nastalo poslednjih dana nekako nije nam direktno vezano za sport i naprosto smo želeli da pojasnimo tu situaciju. Gde je sport u celoj priči? Ako pričamo o parama, normalno svi živimo od novca i mora svako da dobije i da se nada da će dobiti i da ima pokriće za ono što radi. I eto, gradsko veće je ove godine odlučilo da sportskim organizacijama dodeli 50 miliona dinara. Međutim, javili su se neki problemi u smislu da su neki nezadovoljni, nisu dobili, neki su zadovoljni, neki se ne javljaju oni koji su dosta dobili ili tako bar kažu. Međutim, ono što mi želimo da pojasnimo ovde sada sa našim gostom jutros je upravo odgovor na pitanje zašto pojedini kolektivi, i to poprilično veliki sportski kolektiv u gradu, nisu dobili novac. Na to pitanje će na nama danas odgovarati gradski većnik zadužen za sport, ili kako da kažemo, ministar na lokalu za sport, gospodin Nenad Đorđević. I nema osobe koja može bolje da nam odgovori na ovo pitanje, ni kompetentnije. Mi smo imali jedan prilog juče u dnevniku, pokušali u tih dva minuta da kažemo nešto, međutim smatramo da je to bilo malo vremena. Treba sesti i razgovarati konkretno ovome što vas sada pitam. Dakle, nezadovoljstvo je nastalo zbog toga što pojedini klubovi nisu sagledani u okviru tih 50 miliona. Zašto? Pa ovako, znači, to je projektno finansiranje za 2018. godinu, podrazumeva u osnovi, znači, pravdanje potrošenih finansijskih sredstava za prethodnu godinu, odnosno 2017. Ove godine smo, znači, po nalogu revizije imali smo tri suštinske zamerke koje su i predočene gradonačelniku kao izvršiocu budžeta, a to je bilo što ugovori nisu potpisivani na početku godine, jedna zamerka, druga bila što su više uplaćivali, uplaćena je viša količina novca određenim sportskim organizacijama u toku godine od one količine koja je odobrena projektom, i treća zamerka je bila u suštini da nisu praćeni ovi finansijski izveštaji adekvatno, odnosno da tu nije bila neka suštinska, odnosno precizna kontrola. To su neke bile zamerke revizije, i on je imao taj prvi kvartal, odnosno prva ova, kako se kaže, period koji ne izlazi pred nama kad određujemo budžetska sredstva za narednu godinu sportskim organizacijama. Mi smo kao komisija na neki način dobili i nalog i reviziji gradonačelnika da ove finansijske izveštaje, kažemo, detaljnije pregledamo. To smo i učinili i naišli smo, pošto samo radi gledaoca da znaju da od 2016. godine važi Zakon o sportu koji je tekako decidan, jasan i precizan. Kad vi aplicirate kod nas, odnosno lokalnoj samoupravi za dodeljivanje sredstava, vaš program koji nama znači šaljete i mora da bude vrlo jasan, precizan, objektivan, konkretan, znači u svakom segmentu, u svakoj stavci, i mi to vama odobravamo, koje sve u redu, i vi ste toga dužni da se pridržavate u potpunosti. Osim, kažem, malih transakcija u toku godine, možete sa jedne apropriacije da vršite prebacivanje na drugu, što morate dobro da obrazložite i da imate jasan razlog, odnosno konkretan razlog da biste to uradili. To je isto kao kada usvajamo gradski budžet, da kažemo tako gledaocima. Apsolutno. Kao gradski budžet, pa ako treba sa neke stavke, drži se sednica skupštine, pa se donese odluka, je li tako? Pa ako treba rebalans, sve se to radi da postoji trag u papirima. U principu kaže da to, kažem tako, iščitavajući Zakon o sportu, je tako, kažem, precizno urađen da svaki trag, odnosno svaka promena, odnosno svaki dinar koji se potroši mora da bude jasan, opravdan, i tu nema dileme. To je toliko precizno, kažem još jednom. A na šta ste vi konkretno naišli? Pa konkretno smo naišli u praksi, recimo, da je bilo puno neopravdanih računa. Ili pojedini računi nisu pravdani putnim nalozima. Prebacivano je novac određenim firmama koje ne stoje u programu. Nisu pružili adekvatne dokaze da su davanje, odnosno
honorari igračima bili u potpunosti isplaćeni, sa karticama je postojali računi gde su se provlačile određene cifre, sipalo se gorivo, a da nisu opet bila prateća dokumentacija i sve onako, da je to bilo recimo upravo da se odnosilo na određeno takmičenje, da je to platio putni nalog i slično. I sije se takih stvari koji smo mi kao komisija radeći samo pribeležavali. I više puta njih, zbog toga smo na neki način, kažem, ovo su prvi put se radi na ovakav način, to sam ubeđen. I mi smo, možda upravo zbog zakona novog koji je na snazi, znači to su navike bile, da ne kažem, te navike su se, navike se formiraju, ali navike su da se i odvikavamo od određenih stvari kada recimo stvari krenu i kada počinju da se uređuju. Mi smo te sportske organizacije, odnosno njihove predsjednike, više puta, da ne kažem, pozivali. Bilo je to 12 sastanaka zvanične komisije, razmatrali da opet ne bi bilo subjektivnog osjećaja, ishitrenih odluka, pozivali, na neki način dogovarali se sa njima, jer u našem pravilniku i stoji da mi možemo da pregovaramo sa sportskim organizacijama i da se dogovaramo oko programa, i na kraju opet nismo dobili potvrde adekvatne. Kažem, tu je na jedno 7-8 papira, a za svaki klub koji nije dobio sredstva, sve do tančina, ono što smo primetili mi kao komisija, mi smo to i zabeležili. Kaže, mi nismo sud, mi ne presuđujemo, mi samo vršimo uvid. Beležite nepravilnosti, rekla bi. Tako je, ono, na osnovu dokumentacije što ste nam vi dostavili, i mi smo to prosledili gradonačelniku, a naravno on je to prosledio revizoru i gradskom pravobraniocu, i na kraju krajeva tu će ljudi koji su kompetentni da i donesu odluku u kom pravcu će da ide ova priča. A da li oni, ti klubovi, mogu da isprave te nepravilnosti u smislu da donesu papire koji su potrebni za da opravdaju neka sredstva? Može li to? Ja nemam dilemu u smislu, ako te moguće da će, kamo sreće da se, kažem, sve to opravda, i ako stvarno na kraju krajeva oni dokažu da je sve način kako se radi ispravno, mi nemamo nikakvih problema, sredstva i postoje odobrena i za te klubove, i apsolutno, ako se sve to dokaže da su ispravni, da je ispravno ovo i da smo mi pogrešili ili na neki način nisu doneli dokumentaciju, apsolutno se slažem da može da se... To, ako dostave dokumentaciju koja će opravdati neke od tih nepravilnosti, da li će biti nekih pomeranja, jer ne, radi se... Ne, to se radi o nekih 7-8 dana dok se to ispregleda, to je sad sve, da kažem, sažvakano, sklopljeno, stavljeno na papir, to će vrlo brzo da bude pregledano. Ja i mi sad insistiramo kao komisija, znajući da je takmičarska sezona krenula, da apsolutno ako neko ovde može da dobije sredstva i da otkloni nepravilnosti, apsolutno su saglasni. Tako, jer kažu u javnosti, radi se o klubovima koji su, ne znam, Dinamo je klub koji je i nagrađen od grada kao najbolji sportski kolektiv, je li tako? Pa je tu Žok, pa je rukometni klub, to su neki klubovi koji su, da kažem, mnogobrojni, i klubovi koji imaju neku istoriju sa nekim nagradama, medaljama. Voleli smo mnogo rukomet svojevremeno da gledamo ovde na ovom stadionu ispred gimnazije kada je bilo, pa smo učestvovali u njihovoj radosti i sreći, svi zajedno smo dobijali neku pozitivnu energiju kada su donosili dobre rezultate. Međutim, ovo što sada pričamo i nema mnogo veze konkretno sa tim sportskim dešavanjima, nego pre svega ima veze sa poštovanjem zakona, ja bih tako... Ma jasno, kaže, vi možete, nama je to bilo jasno i nijednog trenutka se mi nismo subjektivno ili lično obhodili prema načinu, odnosno načinu rada dok smo radili u komisiji. Apsolutno, što kažete, vi možete apsolutno budete najbolji ovde voditelj, najbolji direktor, najbolji menadžer, i mi to pozdravljamo. Rezultati su nikada u istoriji, nikada grada Vranja nisu bolji, da mi imamo KMF Vranje, klub malog fudbala koji je prvi na tabeli, imamo rukometni klub koji je prvi na tabeli, imamo Dinamo koji je prvi na tabeli. Mislim da grad Vranje nikad nije imao ovakve rezultate i da sa tim možemo da se ponosimo. Ja stojim iza toga, to su rezultati. Međutim, financije i rezultati nemaju apsolutno nikakve veze. Vi možete budem, kao još jednom ponavljam, najbolji voditelj, ali ako proneverite budžet vaše RTV kuće, vi ćete da odgovarate za to i završit ćete u zatvor. Mislim, to je apsolutno, samo radi građana, i dobro pitanje koje ste mi postavili. Rezultati
su jedno, pravdanje finansijskih sredstava je drugo. U obavezi ste da svaki dinar koji ste dobili na projektu do tančine, odnosno do u potpunosti opravdati tu. Nema to je ono što mi, na primjer, mi kao kuća se projektno sufinansiramo i znamo da za sve podnosimo izveštaj, znaju to i drugi koji rade na tom principu, ali ja sada nešto drugo želim da vas pitam. Jesu to dve različite stvari, rezultati i finansije, ali ako ovi klubovi u nekom budućem periodu ne dobiju ni dinara od grada, kako će funkcionisati? Pa tu će, mislim, i to je jasno. Ja molim Boga, na neki način kažem da smo mi kao komisija omanuli, da su to u pitanju sitnice koje će oni moći da opravdaju. Međutim, izričito je da recimo stav 5 našeg pravilnika kaže i Zakon o sportu kaže, ako niste izmirili porezi i doprinese za igrače ili za one koji imate upošljene u vašoj sportskoj organizaciji, u klubu, ne možete da dobijete sredstva za narednu godinu. Tačka. Dakle, jasno, znači, i klubovi treba da funkcionišu kao pravna lica. Mi samo u jednom trenutku kažemo, tražimo potvrdu kad kažeš u komisiju, jednostavno kad mu dodeljuješ sredstava, jer si kao komisija koja radi taj posao dužna, znajući sve to, da nam vi dostavite, da nam potvrdite da sve to imate izmirene poreze, doprinose, da nemate dugovanja, recimo neopravdane troškove, tamo izričito stoji šta su neopravdani troškovi. I još jedan problem ovde u praksi koji će biti. Vi u principu kada pravite neke dugove kao klub, dužni ste da se dogovorite sa onim koji vas finansira. Ja sam vam, recimo, dali smo za RTV Vranje 5 miliona dinara i dogovorili se na projektno finansiranje šta ćete vi po tim stavkama sve da ispunite i na šta će taj novac da se potroši. I ako se u potpunosti finansirate od grada i lokalne samouprave, vi ćete naravno taj novac koji ste potpisali ugovor sa nama u potpunosti da ga opravdate i ne možete da stvarate ako se godinama unapred ili unazad opet finansirate od grada, vi ne možete da pravite neke dugove, a da se ne dogovarate sa nama i da mi ne budemo upoznati sa tim. Apsolutno isto stoji u zakonu da sva sredstva koja dobijate sa strane ili trošite morate da upoznate i da prikažete. Da, to je, eto, da li su sponzori, donatori, koga? Po meni će tu biti problem. Ako su, recimo, ta dugovanja ogromna, niste na neki način, mogli ste to možda preko sponzorstva, ali onda niste trebali da prijavljujete dugovanje, jer kad mi odobrimo vama program, mi kao komisija nosimo odgovornost. Jer smo bili svesni, vi ste nama prijavili dugovanja, program vam odobrimo, stignu tužbe, vi možete da kažete, ja sam sve to prijavio. Ali onda ne možete da realizujete. Ali onda ne možete da realizujete program ako taj novac potrošite da vratite dugove. Tako je. To su, kažem, sve neki problemi koje, kažem, ako oni umeđu vremenu mogu to sve da reše, da nađu sponzore, da nađu donatore, da neko pomogne sa strane. Ako imaju papire za ono. Ali kažete mi, evo, želim da malo tako popričamo, kada ste vi to tražili, kažete imali ste 12 sastanaka i sve to. Pa dobro, pozvali ste mi, pa ste mi rekli, ne znam, tu nešto ti fali. Šta su odgovarali? Kakve su te navike? O čemu se tu radi? Bilo je, kažem, bilo je tu mnogih nelogičnosti. U jednom trenutku kao da nisu imali utisak da smo mi komisija, odnosno od grada, ispred grada koja je bila zadužena da se, kažem, opet gledajući te finansijske izveštaje uveri da ste vi onako namenski potrošili novac za šta vam je bio odobren. Bilo je tu, recimo, primjera tipa službena tajna po dogovoru. Mislim, mi u jednom trenutku nismo mogli... To nema traga u papirima. Mi kao komisija to nismo mogli da verujemo. Znaš, da, ne može da, ni da se u papiru prevede, to je tako? Da smo došli na jednom poslovnom sastanku gdje tražimo od vas dokumentaciju i vi ste napisali u ugovoru i dostavljate nama ugovor između igrača i kluba po dogovoru. To je tako široko. U trenutku je bilo da smo se nasmejali, ali kad se udubiš onako... uđeš u suštinu, onda postane vrlo ozbiljno. Pa kaže, mislim, ko je to? To je ništavan ugovor. Tako. Ne možemo tako, na taj zakonska način... Zakonska regulativa mora da se poštuje. Pa, mislim, apsolutno izlišno je... Mi se nadamo zbog tih klubova koji su nam donosili radost i donose nam radost, dobro, da će uspeti da isprave neke te nepravilnosti koje je komisija pronašla i da će na neki način...
moći da dobiju neka sredstva. Eto, prosto postoji naša nada, imamo pravo da se nadamo. Apsolutno. Da dobiju sredstva i da nas i dalje obraduju svojim rezultatima koje će, nadam se, postizati u budućnosti. Jer treba radosti svima, treba i narodu radosti, treba i njima, ali da se ne zaboravi prilikom te euforije kada se osvajaju neke nagrade, da sve to mora biti negde zapisano, negde ostavljen trag, pokriveno, što se ono kaže. I ono što sada želim, gospodine Đorđeviću, da vas pitam, meni nekako bode oči, ne samo ovaj naš sport ovde na lokalu, da tako kažem, nego inače sve što slušamo da se dešava u sportu. Nekada je sport zaista bio samo radost. Ali zaista je bio samo sport i bio je samo radost. Naročito pamtim vremena kada sam ja bila dete i mlada, kada su nam košarkaši donosili onolike medalje i sve to. I onda je došlo neko vreme kada mi u novinama i u medijima čitamo da je, ne znam, ovaj igrač, ne znam, potrošio toliko para za nešto, da je ovaj toliko plaćen, da je ovaj, ne znam, pravio žurku sa ne znam kim i kako. I kada to i zašto dođe do toga da od sporta napravi smo jednu opštu, da kažem, zabavu za narod u smislu svačega, svačega ima u sportu danas? Pa ovako, znači, moramo prvo neke stvari da razgraničimo. Mi imamo rekreativni sport, imamo školski sport, imamo profesionalni sport. Što se tiče rekreativnog sporta, mi možemo da se kao lokalna samouprava ponosimo, jer smo mi uposlili 6 profesora fizičke kulture koje rade u 5 osnovnih škola i predškolskoj ustanovi, tako da smo obuhvatili oko 500, između 500 i 600 dece. I program za roditelje i za decu je potpuno besplatan. I to je izuzetna priča, naročito danas kad deca provode mnogo vremena pored kompjutera. To je i cilj bio. To je i cilj bio i projekat u tom pravcu da imamo, da se deca što više bave fizičkim aktivnostima, da ih povučemo, da što manje vremena provode u kući i pored kompjutera i na neki način da razvijaju te zdrave navike. Kažem, ko lokalna samouprava smo postavili 6 profesora fizičke, planiramo možda još dvojicu u ovu godinu i to je ta lepa priča sporta o kome vi govorite. Druga stvar jeste sport i sportska infrastruktura. Mi smo ove godine, prošle godine odvojili 3 miliona za sportsku infrastrukturu, ove godine 12 miliona. I za sport je ove godine odvojeno ne 50 miliona, 50 je za sportske organizacije, a 85 miliona, odnosno za sportsku infrastrukturu, manifestacije, sportski savez i, kažem, i sportske organizacije. Ukupno 85 miliona. Znači, mi planiramo da što više dečjih igrališta ove godine sredimo i uredimo. To je počelo još od ranije, već su neke prošle godine smo uređene. Prošle godine smo 6 dečjih igrališta novih napravili, ove godine, kažem, hoćemo da taj broj bude mnogo veći, da pokrenemo sad i sređivanje teretana na otvorenom, da se, recimo, što više terena sredi i uredi, i to je ta pozitivna strana sporta o kojoj vi govorite. Profesionalni sport je možda danas priča za sebe. Prvo, znamo da se tu ogroman novac okreće, drugo, znamo gde je veliki ogroman novac, onda su tu veliki interesi, onda možemo na sve i svašta da u praksi... I svašta se i čuje. Međutim, suština države i lokalne samouprave, strategije države, a po toj strategiji se upravlja lokalna samouprava, jeste da se grad pre svega fokusira na rekreativni i na školski sport. Da može da sufinansira i pomaže profesionalni sport, mislim da ste o tome govorili. Da, sportu, to je, hoću da vas pitam, i ide li se u privatizaciju? Ali je, pa mislim da je to taj put, jer to je ogromna količina novca. Vi možete samo za jednu sportsku organizaciju, koja, recimo, znamo koliko fudbal danas košta, takva su pravila, to već ne zavisi od nas, može, to je celokupan budžet samo za jednu sportsku organizaciju. Zato što slušamo te ogromne cifre. Međutim, država i lokalne samouprave i nigde, to mislim, ide se u pravcu da se podržava, ponavljam, školski i rekreativni sport, a da budemo sufinansijeri, ako procenimo, onako lokalna samouprava, jednim delom da učestvujemo u finansiranje profesionalnog sporta, a da se drugi deo obezbeđuje
iz drugih izvora finansiranja. Jel će biti dobro da se privatizuju klubovi? Pa naravno, zato što kad se privatizuje sve što je privatno, a profesionalno radi se o toliko količini novca, onda ima i red i poredak. Svaki privatnik, ako vidi svoj interes, interes bilo koji prepozna u sportu određene kompanije, preduzeća, onda će oni i da postavljaju svoje ljude tražeći odgovornost. Apsolutno sve gde novac daje privatnik, ubeđen sam da to mora da ima, mora da se svaki dinar pravda. Ne kažem da lokalna samouprava ima manju odgovornost, hoću da kažem da su privatnici na neki način možda suroviji i traže više pravdanja svega toga, dok lokalna samouprava ima možda na neki način i drugačije. Mi smo se u Srbiji svi, rekla bih, osvestili i videli kada su privatne firme u pitanju kakvo je stanje, pa kada je, što kaže ono, državno jasle, svi mi to znamo da su tu stroži kriterijumi i da je malo drugačija priča u odnosu na ono kada se radi o našim parama, da tako kažem, parama svih nas. Gospodine Đorđeviću, hvala vam što ste bili danas sa nama. Hvala i vama. Hvala što ste došli, hvala što smo čuli ovu priču. Nadam se da će, zbog svih nas se nadam, da će se sve ovo ipak na kraju dobro završiti, da će se ispraviti neke nepravilnosti i da ćemo se uozbiljiti, da ćemo početi da shvatamo da naprosto potpis mora da važi, ono što piše i kažu, naročito kada su banke u pitanju, sitnim slovima, dobro treba pročitati, dobro treba proučiti i držati se onoga što je na papiru, naprosto tako funkcioniše ceo svet. Pa ja sam ubeđen da na početku sve ono, da će ovo dati izuzetne rezultate, pre svega što ste lepo rekli, da ćemo se svi mi na neki način uozbiljiti i tamo gde je disciplina i ozbiljnost, tu su i rezultati. Tako. Hvala vam mnogo na gostovanju, pa dođite nam ponovo. Hvala i vam sa nekim drugim pričama. Poštovani gledalci, ostanite uz program televizije.